imali smo vrlo, da kažem, konstruktivan i prijatan sastanak sa predstavnicima opštine, Milošem Colićem i Bojanom Ranđelovićem. Nije to bio protest ugostitelja, zvanično mi smo došli u opštini da tražimo pomoć, jer smo stvarno u nezavidnom, da ne kažem katastrofalnom položaju kako su nastupile sve ove mere. Tako da prvenstveno smo tražili pomoć u smislu očuvanja radnih mesta, jer najgore što svakom poslodavcu može da se desi u ovom trenutku je da smanjuje broj zaposlenih. Znači ono što je bilo vezano za to, i gradskoj upravi, tako je da, jer mnogo, mnogo ljudi u zadnjih mesec dana ostalo bez posla u Pirotu, ne znam koliko vi tu imate evidencije, ali puno ljudi ostalo bez posla. Znači mi smo došli prvenstveno u smislu da tražimo pomoć vezano za to, znači subvencije po zapošljenom, što je u ovom trenutku, bar kako nam je rečeno, od strane predstavnika opštine vrlo teško, jer njihove ingerencije to ne dozvoljavaju, ali će ispitati mogućnosti za tako nešto. Drugo je, zatražena je pomoć vezano za zakupnine ili bašte koje imaju određeni naši, da se smanje subjekti, pošto je za par zimskih bašti bilo je umanjenje 50% za ovaj zimski period, od nove godine pa do sad, i tražena je pomoć eventualno za garancije, za kredite, pošto banke nijednom ugostitelju u ovom trenutku neće dati bilo kakav kredit zbog rizika poslovanja. Znači, u tom smislu je zatražena pomoć od strane opštine i dogovoreno je da za par dana imamo još jedan naredni sastanak, kad će oni preispitati mogućnosti šta mogu da pomogu, šta ne. S obzirom da je sastanak bio bez medija, bez kamera, ne vidim ni sada da je neko drugi došao, ali to nije bitno. Apsolutno je bio neformalno organizovano, ja evo do sinoć nisam znao da će biti taj sastanak, znači ne znam kako i od koga je potekla inicijativa za to, ali eto, nas je skupilo 25-30 ljudi, što da kažemo možda i četvrtina, petina ljudi koji su u ovom poslu u gradu, što nije malo. Ali očigledno kad se toliko brzo skupi taj broj ljudi, da je nekome stvarno... Pa dobro, muka tere ljude, mada kad sam došao, oni se razidjuše, da li neće kameru... Ne, vrlo brzo su izašli, niko nije znao da će doći neko od medija. Na kraju niko nije bio ni u prilici da zove medija. Dobro, vi znate da je odluka krovna, da je gore... Tako da vlada... je, tako je, mi smo to i rekli, znači odmah na početku sastanka, znači mi... Ne dolazimo sa protestom, mi dolazimo da potražimo pomoć ako možemo da sačuvamo ljude koje zapošljavamo i da sačuvamo naše poslove koje obavljamo, mislim, svakodnevno. Eto, to je prvenstven cilj sastanka. Dobro, konkretno vaše radnje i slične vaše radnje se razlikuju, recimo, od kafića. Vi potpadate pod istu zabranu ili... Pa jeste, ali je bez obzira na to što možda obavljamo deo poslova, prihod sveden na 30-40%. Je vaša radnja radi? Kažem, da, radimo, pošto mi imamo i ugovore sa nekim organizacijama za isporuku hrane. Ne, vi spremate hranu, da znaju ljudi znači, koga se ne zna, da. Imamo i ugovore, imamo na kraju i ljude koji ne mogu sami da spremaju, pa i njima moramo da dostavimo hranu. Ali je suština što je ponovo, znači promet na 30-40% od onoga što je u... Šta kažu vlasnici kafića? Imaju li oni neke još dodatne zahteve, pa, s obzirom da vi jedini govorite, drugi su otišli? Znači osnovni zahtevi su bili vezani eto za taj poslovni prostor koji imaju odnosno za bašte i eventualno za dugove koje imaju prema javnim preduzećima, mada je većina od njih sve te dugove mesečno redovno izmirivala, ali za neki naredni period, pošto sad ne rade, da se taj deo ili svede na neki reprogram dugova ili da se umanji. Ja ću pitati Miloša Colića, on je bio i ko je bio još? Da, i Bojan Ranđelović. I Bojan Ranđelović. Znači, apsolutno, jedan konstruktivan, korektan nema razloga drugačije. Znači, mi se razumeli svi znamo, svi smo na istoj talasnoj dužini, znamo da je država bude ta koja, od koje dolazi, znači ta kapa,
od koje se dobijaju svi uslovi i mere, tako da smo mi tu samo došli da vidimo da li možemo jedan drugom da pomognemo.